Za duborez kažu da je u pitanju veština koja izvlači najbolje od drveta ili nadmudrivanje sa drvetom. U pitanju je tehnika ukrašavanja dubljim ili plićim urezivanjem. Nesvakidašnji hobi policajca iz Stare Pazove potvrda je i da među policijom ima umetničkih duša. Naša priča posvećena je Staropazovčaninu koji nakon posla odlazi u svoj kutak i stvara prave umetničke skulpture. Komad drveta u njegovim rukama postaje pravo umetničko delo. 28-godišnji Pavle Rakonjac iz Stare Pazove pre 5 godina aktivno je počeo da se bavi duborezom. Neki početak mog duboreza, od ranog detinjstva sam se bavio, odnosno igrao sam se sa drvetom, nožem. Gledao sam dedu kako pravi alatke od drveta i to mi je bilo interesantno kako on uspe nešto napravi. I samim tim sam ja želeo da time tako da se bavim, da nešto uspijem da napravim. Dalje, kako sam odrastao, malo sam to zapostao zbog škole i tako dalje. Kasnije, predno 5-6 godina, imao sam neku sportsku povredu i tada sam dobio nekog slobodnog vremena i tada mi je došla ideja da bih ja mogao da se bavim nečim osim sportom, pošto sam bio lišen sporta. U tom nekom mom razmišljanju, čitajući po raznoraznim forumima na internetu neke knjige, naleteo sam na duborez i tada, povezano sa tom mojom nekom željom iz detinjstva, odlučio sam se bavim time. U početku počeo sam se bavim sitnim nekim radovima, malo rezbarije, da bi posle počeo pravim te pravoslavne ikone. To me prevuklo iz patriotskih moralnih razloga, patriarkalno sam vaspitan, uklopilo se sve to zajedno i tako je nastala ta moja ambicija i moj hobi da se bavim time. Upravo u tom patriotskom i patriarkalnom duhu, gusle su usko vezane u sve to. Gusle apsolutno možemo staviti na isti tas sa ikonama, jer one su kroz istoriju prenosile našu veru, našu pismenost, držale ovaj narod u teškim momentima, a kao što vidite na ovom dva primjerka gusala ovde, one su izražene u duborezu, osim što zvučno i kroz te epske pesme predstavljaju našu istoriju, isto imaju te duborez motive na kojima se često nalaze i sveci, i onda sve to zajedno dobija sliku toga što je radi. Radim male skulpturice, grbove, mogu sve da napravim. Zavisi, nekad imam neki prijatelj, me zamole, tražim da im nešto napravim. U suštini od drveta mogu sve da napravim. Pavle inspiraciju nalazi u samom komadu drveta, guslarskim pesmama i istorijskim događajima, ali i u samom pravoslavlju. Pored ikona sam radio raznih. Ne znam sad stvarno da vam nabrojim tačno koje sam sve svece i koje motive tačno radio. Najviše su to naše slave koje su u Srba najrasprostranjenije, kao što su Sveti Nikola, Sveti Jovan Krstitelj, Sveti Georgije Ubivaš Daju. To su neke najrasprostranjenije ikone koje su na našim prostorima najviše slave i samim tim njih sam najviše i radio. Pored toga radio sam, kao na primjer ovdje na ovom primjeru, grb Kraljevine Srbije i dosta tih patriotskih motiva jer se družim sa ljudima koji su u tom nekom duhu, posjećam ta guslarska društva i onda uz njih samo mi se navodi da tako nešto radim, poklanjam to ljudima i tako dalje. Radim, od gusala radim motive sa orlom kao što je ovdje gore, radim sa divokozom, radio sam neke sitne skulpturice za dan zaljubljenih, drugari mi traži za devojku i tako dalje, radio sam neke ukrasne kutije i slično, sad ne mogu stvarno da se setim šta sam sve kroz to vreme napravio, nešto ću sigurno izostaviti, ali u suštini to je to. Dešava se da ovaj staropazovački duborezac, koji je po profesiji policajac, u svom kutku u društvu sa drvetom provede i po ceo dan sa svega nekoliko alatki i previše volje, truda, želje i ljubavi prema onome što radi. Za mene duborez i samo to što radim predstavlja jedan vid opuštanja i relaksacije. U suštini svakodnevnica nam je svima teška, kao što vidite, brzo se živi, puno je to obaveze i na poslu i ovako i onako. I onda ovdje kada dođem da uzmem neko parče drveta i da napravim nešto od toga, ja se nekako isključim od te svakodnevnice, uđem u taj neki svoj svet i tu neki mir doživim kojim jednostavno relaksiram se i lakše mi da nastavim sutra u tu svakodnevnicu. To jeste dosta dugačak proces. I u nekom ozbiljnijem bavljenju duborezom poprilično je komplikovano. Od samog odabira drveta preko njegove pripreme i zabiranja motiva, daljeg prenošenja tog motiva i samog rada pa finiširanja. Od alata potrebno je imati raznorazno dleta, kao što vidite ovdje na stolu, noževe dleta,
kojima može da se izvede određeni zahvati, treba imati i znanja, znači treba se stalno edukovati, a najbolja edukacija po meni je na samom primjeru onoga što radite, svaki put se usavršavate, vidite gde ste pogrešili, dalje nastavljate i usavršavate se, ispravljate same sebe. Neko takmičenje sa samim sobom za mene je najbolje neki vid učenja u ovom delu što radim. Od alata neophodno imati, može da se radi sa tri prosta dleta, ima ud leto, obično ravno dleto i jedna vrsta ovakvog rezbarskog noža kojim se mogu izvoditi slobodni pokret, ja tako kažem. To je neki najosnovniji alat sa kojim se radi, mada tu ima od te tri vrste alata dosta modifikacija, manjih, većih, raznih profila i tako dalje. Taj proces koji sam vam pomenuo da je dugačak i da nije baš prost kad se malo ozbiljnije bavi duborezom, bi otprilike bio da treba prvo izabrati drvo adekvatno. Neko drvo jednostavno više odgovara za duborez, neko manje. Ja generalno koristim hrastovinu, orah i javor. Oni mi nekako najviše odgovaraju po svojoj teksturi i po krajnjem izgledu koji dobiju kada završim. Mada u suštini svaka vrsta drveta se može koristiti za duborez. Samo pitanje koliko je lako i teško i koliko leži ruci radnika. Dalje se bira motiv koji se prostim crtežom, precrtavanjem prenosi na drvo i onda počinje rad. Sad ja nisam školovan duborezac, nisam umetnik, ja jednostavno pre nego što počnem sagledam sam crtež da vidim šta kako bi to izgledalo. Ja to zamislim prvo u svojoj glavi kako generalno treba da izgleda u tom nekom krajnjem izvođenju. Kada imam viziju u glavi kako bi to trebalo izgleda, onda se kreće sa radom i stvara se. Pavle se seća i svog prvog duboreza. Prvo mislim da sam pravio gudalo za jedne stare gusle koje sam imao, ako se to uopšte može nazvati duborezom, ali to je neki prvi ozbiljni projekat koji sam napravio u, da kažem, zrelim godinama, ne računajući ono što sam radio kada sam bio dete. I to me je, tu sam u tim godinama prvi put osetio taj neki mir i to neko zadovoljstvo kad vidim da od jednog običnog parča drveta stvorim nešto što je tada meni trebalo i što lepo izgleda za oko. Ljudi su bili zadovoljni kako to izgleda i to mi je dalo neki polet da bih mogao dalje da radim. Tu sam se zalepio za duborez, da kažem. Kako duborez predstavlja tehniku ponavljanja, ovaj Srbin iz Crne Gore, kako voli za sebe da kaže, ističe da ga je duborez naučio mnogo čemu. Pa ovaj hobi apsolutno, generalno mogu da kažem da me naučio strpljenju. Sigurno strpljenju, jer jedan dugačak proces generalno ne dozvoljava greške, mora pažljivo da se radi, da se proračuna svaki sledeći korak, što je apsolutno primenjivo u životu. I onda s iskustvom odavde, rekao bih da je to neko iskustvo za koje sam bogati, odnosno neki nauk koji sam izvukao iz bavljenja duboreza. To sve treba lepo proračunato, pažljivo raditi, da nema mesta žurbi, jer ta neka žurba i brzanje može da košta, da nešto može iz početka da se radi. U ovom slučaju, u životu nekad i nema tih drugih šansi da se ispravi. Tako da rekao bih da je to. S obzirom da dubore zahteva jedno određeno vreme, pa inspiracija, pa da li imaš vremena, da li si inspirisan tog dana da radiš, kada napraviš ikonu, kada završiš ikonu ili orla ili gusle, kako se osjećaš? Sjajno. Sjajno. Apsolutno zadovoljstvo. Kada vidite da ste iz nekog čistog komada drveta stvorili nešto što ste želeli, a znate koliko ste vremena, pažnje, znoja uložili u tako nešto, emocija na kraju krajeva, veliko jedno zadovoljstvo i sjajno se kad vidite da je nešto lepo i sjajno izašlo iz tog vašeg rada i truda. A kako je reagovala okolina, prijatelji, kolege na poslu i porodica kada je shvatila da se policajac bavi neobičnim hobijem? U suštini, u početku, mislim da moji roditelji i baš najbliži moji koji me znaju od malih nogu i nisu bili iznenađeni kada sam ja odlučio da se bavim sa duborezom, jer ja sam od malih nogu, rekao sam već, pokazivao tu neku želju i tu neku crtu da bih mogao da se bavim tako nečim. A ostali, posebno kolege i ljudi sa posla koji mi ne znaju u nekom svetlu toliko dobro i koji ne znaju tu neku pozitivno od ranije, bili su poprilično iznenađeni. Nije svaki dašnji da se neko bavi duborezom, ali kasnije kako se moj rad usavršavao, da tako kažem, i kada su već viđali neke moje radove, mnogi imaju kod kuće sada te neke moje radove, apsolutno odobravanje i podrška i lepa satisfakcija kada kolege, prijatelji i tako dalje pohvale taj neki rad i
kad pričaju među sobom ili nekom drugom, pa pominju tako da ja nešto radim i na taj način, da kažem, reklamiraju. Potreban talent za ovaj hobi? Pa mislim da je potrebno malo talenta. Talenta čisto da može da se shvati neki crtež ili neka skulptura kako bi trebala da izgleda, a sve ostalo mislim da je rad i trud. Kažu da je Duborez tehnika ponavljanja. Kroz ponavljanje se uči i mislim da jedan mali deo talenta je potreban, više želje i truda i ljubavi prema tome da bi mogla da se bavi sa ovim. Da li se neko u porodici bavi ovakvim hobijom? Pa u ovom smislu nije. Da se bavi ovim baš duborezom, pravljenjem gusala, ikona i tako dalje. Ali recimo deda od moje majke, otac, on je Židan u Crnoj Gori na selu se bavi, proizvodio je od drveta ručnim radom, znači te poljoprivredne alatke u to vreme nije bilo industrijskog, nego drvene grabulje, kosišta i tako dalje. I on, mislim da sam od njega nasledio tu neku crtu da umem sa nožem i sa drvetom. Pavle nam je otkrio kako je stekao znanje baveći se ovim hobijem. Ja sam našao na internetu neke udžbenike u vezi duboreza i to mislim da čak nisu ni profesionalni, već da je neki duborezac to onako više informativno napisao za ljude, baš kao što me ti pitaš, koji bi želeli da počnu se bavi time. I ja sam tu to iščitao i našao sam neke osnovne smernice u tom procesu koji sam malo prepomenuo, kako to treba da izgleda. Nabavio sam neki osnovni alat, nešto sam sam napravio i upustio se u to, što već traje 5 godina. Trenutno radi na skulpturi orla. Mislim da će ona krasiti jedne gusle koje ću u budućnosti praviti. To je ta neka moja verzija orla koji je u nekom sletanju na stenu. Eto, tako bih mogao da se izrazim. Ali ima neke veze sa tobom? Da li ti slećeš na neku stenu? Nema veze sa mnom, to je opet da pomene malo pre pošto će ona krasiti gusle, ona oslikava taj slobodarski duh, nepokorivost našeg naroda, sleće na stenu jer su te naše stenje održale srpstvo u tim kritičnim vremenima i to je taj simbol koji će u tom smislu krasiti te gusle. Otac dva sina s osmehom na licu dodaje da se posle svakog duboreza najviše plaši sinom ljevog suda, za kojeg se nada da će nastaviti očevim stopama. Da, imam dva naslednika. Međutim, oni su još uvijek mali da bi mogli da shvate to što ja trenutno radim, a čak i ne pokazuju neke afinitete prema tome. Nije dozvoljen pristup ovdje jer izuzetno oštar alat i da se ne bi povredili to. Mada komentarišu kad ja uradim neki rad, vidim da imaju, da im se sviđa, ne sviđa, posebno stari sin, on tačno primeti kad sam u fazi izrade nekog rada, ikon ili tako nešto, on tačno primećuje gdje treba da se radi. A gde ne, da li je to neka slučajnost ili stvarno ima neku crtu da se bavi time u budućnosti, vidjet ćemo. Sigurno bih voleo da se bave ovako nečim, da li u slobodno vreme ili to bude neka krajnja profesija, bilo bi mi zadovoljstvo, ali sami će odlučiti, vidjet ćemo, još su mali. Pitali smo Pavla da li je bilo trenutaka kada mu je ovaj hobi dosadio. Takvih momenata nije bilo, ali dešavalo se da se, da kažem, iznerviram, da jednostavno ne mogu da dođem na neke tačke u nekom radu gdje ne znam više gdje bih nastavio, kako bih, da se razočaram u to, da to uopšte ne izgleda onako kako sam ja to zamislio, ali brzo me pusti. Izađem iznerviran, ne radi mi se više, kažem, neću više to da radim, ali brzo me pusti i vratim se tu, jer ipak mnogo više zadovoljstva mi pruža nego tih trenutaka kada sam nezadovoljan s time što radim. A proverili smo ima li Pavle planove kada je u pitanju bavljanje duborezom. Mislim da sam sad dostigao neku tačku gde sam po mom nekom skromnom mišljenju poprilično zadovoljan s ovim što trenutno radim. Tako da normalno težim ka tome da se usavršavam ka nekim izazovima, kao što si rekao. U nekoj budućnosti razmišljam i planiram, da tako kažem, voleo bih da se bavim baš masivima, da radim nameštaj u duborezu. Posebno bih se bazirao na kancelarijske stolove, na fotelje u duborezu i tako te neke veće komade. Na neku vrstu stilskog nameštaja, tako kažem. Sad koliko će to biti izvodljivo, to zahteva i neke tehničke stvari, ozbiljnije alate, veći prostor. Radit ću na tome da mogu da se upustim u takve radove, ali to je već pod velikim znakom pitanja. To je nekoj, nadam se, bliskoj budućnosti, ali vidjet ćemo.
Znači mi, kako se snabdevaš samo za drvo? Teško. Teško. U suštini drvo za ikone može da se nađe, ali tu veoma važan odabir drveta mora da bude poprilično suvo, da bude dobar komad, da nema neki čvorova, jer sve to otežava dalji rad. Ali kažem vam, za ikone, pošto trebaju daske, manji komadi, nije teško. Što se tiče gusala, tu imam, onako da kažem, poprilične probleme da nađem adekvatno drvo, jer gusla mogu da se prave od jedne vrste javora, koji je kod nas zaštićen. Jako je teško naći i kada se nađe, on po svojoj akustičnoj vrednosti i po gustini godova i po svemu mora da bude odgovarajući, jer se pravi instrument i do njega jako teško dolazim. Pavle je posebno ponosan na jedan duborez. Pa izuzetno sam ponosan na jedne gusle koje sam pre jedno godinu dana radio. Nažalost, nisu mi tu u inostranstvu, su kod jednog mog prijatelja. Zašto sam izuzetno ponosan na njih? Zato što su bile veliki izazov za mene u tom trenutku. Čovjek je imao zahtev da budu onako malo nesvagidašnje. Pomenuo sam malo pre da se obično na guslama nalazi gore orao kao ptica, simbol slobode, ili divokoza kao simbol nepokolebljivosti i neuhvatljivosti. On je tražio gore da bude neka moja verzija Meštrovićevog Njegoša koji se nalazi na Cetinju. I ja mogu vam reći da sam se malo bio i uplašio od tog njegovog zahteva. Nisam znao, on imao veliku želju da tako nešto imao. Ja sam bio rad da mu to napravim, ali nisam bio siguran da li će uspeti. Međutim, to je na kraju, do duše iz drugog pokušaja, sjajno ispalo i žao mi je što sad nemam tu da vam ih pokažem, ali izuzetno, izuzetno lepo su ispale. I na kraju naše priče o policajcu na poslu, a duborezcu kod kuće, sa sigurnošću možemo da kažemo da je ručno rađeni duborez pravi izbor za sve one koji ljudskim dodirom na drvetu žele da naprave prava umetnička dela.